Neke naše. Kaj da se šta da radi? Hvala, sve. Stvari, prenasla sam mogu. Znači ja mislim da je to nisam. Šta ti prvo trebalo da znam? Pa, ne znam, možda da si je sigurla. Spora sa mojim koncem, a pravi kalendarce. Da baru da znam da znaš filula, a ja držim da ti rekonim. Zato vrijeme Majda je kod dežurnog našla nešto jako zanimljivo. Nešto na što ubica nije mislio. Ja se nalazim od. Ne znam šta je riječ. A mi pokušavali smo da barem događaj, ali jednostavno